svima. Ovo je vlogmas, da, uglavnom, sam da kažem, ako se kamera bude drmala, padala, lomila se, ne čudite se. Na čemu stoji da vidite, pitali bi se kako stoji, tako da. Za danas sam vam pripremila jedan video iznenađenja, ako mogu tako da kažem, zato što ja ovaj video nigdje nisam najavila na nijednoj društvenoj mreži, a bitno je da ste vi aktivni i da mi šaljete redovno pitanje. Pitanju je novogodišnji Q&A. Ja sam planirala ovih dana da stavim na story, na Instagram, da mi postavljate pitanja, ali vi ste to uradili prije vremena i olakšali mi posao. Tako da, ovaj svesti sam zapisala par pitanja, pitanja su pljuštala, kao da sam postavila, znači da sam postavila da mi pišete pitanja, ne bi pisali, tako da. Milion pitanja, gdje slaviš novu godinu, kada slaviš novu godinu, kakva ti nova godina, šta je nova godina za tebi, tako pitanja. Tako da, ovdje imam par pitanja, sada ću na sve da odgovorim, pa krenimo. Prvo pitanje jeste gdje i s kim slaviš novu godinu. Slavim sa svojim drugaricama novu godinu, sa svojih 5 starih drugarica iz osnovne škole. Gdje slavimo? Kod mene. Neko će već u moje apartmane, zato što ja imam apartmane i to. Pa ćemo onda tu slavimo i da napravimo ludilo. Sljedeće pitanje jeste po čemu pamtiš najviše 2019. Najviše pamtim 2019. godinu po tome što sam bila, pa hajmo da kažemo, uspješna u sportu što treniram, uspješna koliko toliko u školi, živa i zdrava, hvala Bogu, i po tome što sam dobila novog kućnog ljubimca, to je husky. Da, štene husky, za sad je štene, ali kad poraste bit će vuk husky, uglavnom, I po tome, pet tag sledi. Kad ne znam, pošto je malo štene i ne znam, pošto je nemiran i to, pa ću vidjeti, ali očekujte, znači svakako pet tag. Sljedeće jeste jednu novu godinu, po čemu i zašto najviše pamtiš. Pa sve nove godine najbolje su mi, zato što uglavnom provedem s porodicom i volim novu godinu i slavimo. Ali jedno, pa ajde neku ću da jednu baš da odvojim, moram. Bug. To je bila 2018. godina. Došli su nam prijatelji iz Bosne. I onda smo išli kod moje sestre da slavimo i tu smo bili svi, znači sve moje sestre, moji roditelji, ti prijatelji, moja drugarica i moje sve rodice, male, svi mi porodično. I tu smo se svi okupili, svi smo slavili novu godinu i moj zet je kupio, bio petarde i prskalice, ali petarde smo samo bacali tu u dvorištu, nigdje daleko, zato što ima životinje i nemojte bacati nigdje petarde gdje ima pogotovo životinja. I prskati se, i kad je bilo ponoć, moj zet je kupio vatromet koji je koštao, mislim, 80 eura i moja sestra to nije znala, nije ni znala da imamo vatromet. I on je 12 samo nestao i mi gledamo ispred kuće što puca kad on pustio vatromet, mislim da je bio najjači vatromet u nasilju, tako da, Sljedeće pitanje jeste, šta za tebe svaka nova godina predstavlja? Šta za tebe predstavlja nova godina? Za mene nova godina predstavlja nešto novo. Svaka nova godina je posebna po nečem. Na primjer. Evo, ja mislim da sam u ovoj godini bila jako uspješna u tome što treniram, a to su možda retke. Mislim da sam mnogo uspješna u školi, koliko toliko. Staram. Postajem zrelija, pametnija na neki način, tako da svaka je nova godina za sebe posebna. Sljedeće pitanje, gdje bi voljela da proslaviš novu godinu, a ipak nisi? Kod tetke u Beograd. Da, trebala sam vidjeti kod tetke u Beograd za novu godinu, ali tek idem za raspust. Tamo negdje u januaru, 15. 16. 10. Nemam pojma. Kako? Zaboravih. Poklon koji bi jako željela da dobiješ za novu godinu, koji je
Meni pokloni nisu toliko bitni, ali već kad je red da se dobiju, što da ne. Šali se malo, ne šali. Uglavnom, poklon koji bi baš htjela da dobijem, koji je to poklon? To je. Ne znam, ljudi. Ne znam, stvarno ne znam. Poklon ko poklon. A najviše kad dobijam tako poklon, volim da je to roba ili parfemi, šminka. Da, uglavnom bi volila da to bude šminka. Nije bitno šta od šminke, bitno da je šminka. Da, bitno da je šminka. Mislim, ja u poklon ne gledam tako da šta god da dobijem, ja sam zadovoljna. A sad nešto baš posebno, šminka. Da vidimo, što ćemo dalje. Da li si ikada propustila novu godinu? Da, drugari, ekipa, ja sam 2014. godine sam... 2014. godine sam prespavala novu godinu, da. Došli su mi tetke, mi sestre, to se uglavnom, hajde kažem opet porodično, i okupili se sve i slavili sve. Ja sam se nekako izdvojila, otišla sam do WC-a, ušla sam u sobu da pošaljem drugarici 2-3 poruke, ja sam zaspala. I ja se budim ujutro, kaže meni mama, ti si preskočila novu godinu, a ja... Kuku meni, tako da... To ne volim kad se desi, ali zna tako par puta da mi se desi da propustim ovu godinu mahinalno. Tako da da. I zadnje pitanje jeste, da li si se ikada napila za novu godinu i da li voliš da piješ, pušiš i to? Nikada se nisam napila za novu godinu, nikada se u životu nisam napila, ali ne za novu godinu. Ali, ne znam, možda kad porastem tamo 50 godina, nemam pojme na čemu, pa mislim alkohol puno. Samo što volim da pijem pivo i vino i ništa ostalo, vek, mislim i pivo i vino. Ponekad, i to posle ručka najčešće, a da pušim, ne pušim i to ne radim, to je me stvarno bez veze. Kad vidiš dijete, fazon manji od tebe, 0,8 fazon puši i šet ulicom, umjesto da šet ulicom sa kućnim ljubimcem, psom ili da šet ulicom, da je ne znam, da ga vidiš da jede, ne znam, jabuku, bilo šta, ne znam. Bilo šta, ali ne da pušim, to je nemoguće da se puši, tako da, ja stvarno ne pušim, nikada nisam ni probala, znači milion puta su me nasiljavali da probam, nikad u životu probala cigaru nisam, pa mislim da će tako biti da nisam, niti ću, tako da, da. To su neka pitanja što ste mi vi postavljali. Znači, hvala vam puno, olakšali ste mi posao, nisam morala da postavljam anketu. Tako da, to je bilo to, sve od ovoga videa. Obavezno ga lajkujte, šerujte, subscribeujte sve na moj YouTube kanal. Mi se vidimo sutra, do tada, pozdrav, ćao!